gledat ćete kako su Kragujevčani pojeli pola Zološkog vrta. Uzrok kraha mladih futbalera. Ne Orlića, nego onih malo starijih. Mislim, ne starijih kao senjora starijih, nego između senjora i Orlića. Senior Lića! Ne, dih. Devojka koja voli da bije druge devojke. Milica Mandić, uživo u našem studiju, ali pre toga... Sa jednim komšijom seljakom, sa Žikom, sam čekao da počne emisija i gledali smo u nebo, hoće li danas da bude grada ili neće. A on kaže, nek pada kamenje, samo da puste drugi reklamni blok. To vam sleduje!